Pričam sa cimerkom svojom pre neki dan i kažem ja kako sam primetila da ovde policija uopšte nije krenula da zaustavlja ljude, da proverava ko ima dozvolu da bude napolju, ko ne. Ja kažem, evo te, dobila sam tu dozvolu, ima 2 nedelje, niko me nikad nije zaustavio. Kaže, ne, nije ni mene, međutim pričala sam ja sa jednim pandurom, pa je meni objasnio kako oni i dalje zaustavljaju, naravno, ukoliko neko prekrši zakon o saobraćaju i tako te stvari, ali ovako ne zaustavljaju, ne zato što ne žele da rizikuje da dobiju koronu. Policija ne želi da rizikuje da dobije koronu. Policija ne želi da rizikuje. Pa sam ja u to ime smislila jedan primer. Policija, izvolite, ne mogu setiti kako se kod nas kaže, znam da je ovde nema mom what is your emergency, ali tu ne mogu setiti, nije bitno. Policija, izvolite da, gospođo, smirite se polako, objasnite mi šta se desilo. Dobro, čovek u kući, nož, troje dece, nama će dete zaklano, vi u podrumu, muž nije kući. Okej, slušajte me, gospođo, ovako, mi ne možemo poslati nikog. Ne. Pa čekajte, vi stvarno mislite da ćemo mi da rizikujemo život naših kolega da biste vi... Bajte, molim vas, gospođo, pa ne, pa nemojte, pa budimo realni.